Ajde. Dobro, dobroveče, dobro došli. Treći i zadnji deo ove priče, da li je Ethereum bolji od Bitcoina, tu se naravno uključuje i altcoini. Svi altcoini kao i Ethereum. Znači, pričat ćemo o Mane, kojih ja vidim, koje Walter vidi. I pričat ćemo o smart money, šta radi taj takozvani smart money, dok ćemo do nekog zaključka na kraju. Preporučujem vam da pogledate sve prethodne delove, znači deo 1, deo 2 i da ostavite jedan like, obavezno, da napišete neki komentar. Ja ću samo da dodam da su prvo dva dela pratila, samo bile su kao neki uvod upravo u ovaj treći deo gde ćemo definitivno da objasnimo zašto Bitcoin, koje su mane altcoina, vidjet ćete zašto mi izvlačimo ovakav zaključak koji je sasvim logičan, a i vidjet ćete naravno kako pametni ljudi veruju u Bitcoin i zašto veruju u Bitcoin i kako ulažu novac. Dobro, pod jedan bih rekao buzzwords. A šta su buzzwords? Buzzwords su reči koje se koriste za, uglavnom za marketing. Znači, cloudi, na primjer, tako nešto, ili smartphone, ili, znači, kako bi nešto zvučilo zanimljivo, i to se čini mi se kod svih tih altcoina dosta koristi, naravno i do nekog dela i kod Bitcoina, ali ako gledate šta se dešava oko tih ICO token, da kažem, znači alternativnih altcoina, čini mi se da to često više marketing nego što je opšte neki proizvod ili neki program na kraju koji stoji za time. Ja bih samo rekao jednu stvar, to je i logično u neku ruku, zašto? Zato ako si ti u nečemu prvi, ako si popularan, onaj koji je drugi mora da smisli neki način da privuče pažnju na sebe. A sa jedne strane, korišćenje nekih smart, pod navodnicima, kao što je smartphone, smart contract, smart nekih predloga, jednostavno ne znači da to jeste smart. Sada ćemo i da kažemo malo više o tome, zašto? Dobro, pa možda pričamo i ovom DeFi, Decentralized Finance, to je isto nešto sada skorije što se pojavilo isto sa Ethereum i generalno u ovoj sceni. Ona treba da nudi nama, kažem, običnim ljudima, alternativnu financijsku strukturu pored Wall Streeta. Ako razmišljamo prethodno, na primjer, kao buzzword, često se koristio ICO, može da radite token offering, i sad u zadnje vreme, da kažemo u zadnjih možda godinu dana, već imamo mogućnosti da radimo smart kontrakti i slično na decentralized apps, dApps, i na Bitcoinu. Tako da ako razmišljamo šta je marketing i šta je stvarno proizvod, ako dovedemo neku odluku šta je upravo nešto što nam stvarno nudi neku novu, bolju mogućnost i šta je samo buzzword. Na kraju uvek moramo se pitamo, naravno, koji problem taj Ethereum, taj Ripple itd., koji problem on nama na kraju stvarno rešava i na koji način, naravno. Ugovori i decentralizacija, znači smart contract, ugovor. Ako razmišljamo šta je ugovor, to je nešto, neki dokument koji se usklađuje sa zakonom. Znači, ako ja napravim ugovor sa nekim, onda moram da imam na kraju mogućnost da idem da se raspravljam o njemu. A ako razmislimo ugovor kao kod i zlo, znači to je što je program uradio, to je zakon, to po meni ne funkcioniše, pošto, ne znam, tu uvek ima, dok su ljudi u pitanju, neka vrsta tumačenja zašto je to pravo ili nepravo. To je još jedna stvar kod zakona. Različite zemlje, različiti zakoni. I smart contract, mislim da generalno ima tu upravo tu manu da nije jedan, znači da ne poštuje sve iste zakone, nego da postoje različite države sa različitim zakonima, tako da pitanje je koliko je smart contract dobar. Pa može dalje se pitamo oko decentralizacije, koji problem rešava decentralizacija, koji problem rešavaju dApps, znači decentralized apps. Problem, odnosno
mana, ako tako hoćemo, oko decentralizacije su, na primjer, da su aplikacije obično poprilično spore. Znači, to nam nije, ako hoćete neku aplikaciju, ako ono treba da funkcioniše vrlo brzo, onda ona, ako je radi decentralizovano, onda ona obično nije baš i mnogo brza. Znači, ne može sve da bude optimalno, uvek mora nešto da se da, na primjer, za brzinu ili za sigurnost. I održavanje je naravno zahtevno. Ako hoćete da promenite nešto, onda treba vam konsenzus, obično znači da se svi slažu, da se dogovorite na neki način da ta promena uopšte treba da se u toj decentralizovanoj aplikaciji tako sprovede, plus kompatibilnost. Pošto ako ste centralizovani, onda naravno možete da radite to što želite, da kažete, slušate, od, nemam pojma, od sledeće godine svi idemo na verziju 5, a bili ste do sad na verziju 4 i sad kad imate tu novu verziju, možda mora da bude sigurna kompatibilnost, znači da verzija 4 još uvek mora da radi. Ali ako ne želite i vi ste centralizowana organizacija, znači kompanija, onda možete kada slušati od tad samo radi ta verzija i tu mogućnost jednostavno nemate ukoliko ste decentralizovani. Znači to već je neka stvar koju vama život čini težim. Da li to ima smisla ili nema smisla, to se mora da gledamo od situacije do situacije. Ovo je sam mane Ethereum, ali to se isto često može odnosi i na druge altcoin, ali Ethereum ima neku glavnu osobu, što je Vitalik Buterin. Naravno, on nije CEO, on je samo taj čovek koji je izmislio taj Ethereum i sa tim ima dosta jaku reč u tome šta se dešava i kako se to dešava. Šta sam isto čuo i video i gledao, kompleksnost, znači dok je Bitcoin dosta kompleksan sam po sebi, ako gledate kod, ako gledate šta se tu sve dešava na GitHubu, znači šta se sve programira. Sa Ethereum 2.0, na primjer, nemate samo jedan blockchain, nego imat ćete više blockchainova koje će da osiguravaju tu mrežu. To je po meni isto nešto što nije baš optimalno. Nije ograničen, tako da je inflatorno-deflatoran. Šta znači? Za razliku od Bitcoina koji je ograničen. Ethereum može da bude neograničen. Znači nema uopšte ograničenog broja Ethereum koji će se izdavati i pustati u opticaj. Generalno, ja ću samo da dodam da nema veze što ga je izmislio Rus, ajde da kažemo, da ne ispadne da smo mi prozapadni, ovi su u suštini, Ethereum je ruski, uopšte nije tačno, možete vidjeti na Ethereum zvanično web prezentaciji da su tu ljudi iz Nemačke, iz Japana i tako dalje. U suštini, mislim da ne valja da Bitcoin, u stvari da ova kriptovaluta bude kontrolisana. I to je najveća na Ethereuma po meni. Da, i imali smo sad skorije slučajeve, na primjer sad pre neki mjesec u novembru, imali smo jedan slučajan hard fork u Ethereumu koji se desio 11. novembra i to se objavilo, pa na primjer CZ od Binance, što je CEO od jedne mjenjačnice na netu, on je to bijeste objavio i posle izbrisao taj svoj tweet, znači ne znam, neka mi se tu čini, ljudi drže taj Ethereum samo da bi imali neko tržište da bi prodali još nešto uz Bitcoin, pošto ako bi prodavali samo Bitcoin, onda bi to verovatno bilo dosadno kad ima još 20, odnosno 8000 drugih coinova koje mogu da prodaju i da ljudi da trguju, onda je to nekako malo zanimljivije. Kontrola, Satoshi, to je kontrola. Kada imaš više mogućnosti, možeš lakše da sprovodiš kontrolu. Pa imali smo problem sa CryptoKitties, znači ti CryptoKitties koji su neke digitalne mace. Možda trebate googlite tačno CryptoKitties da vidite kako to izgleda. Mogli ste da stvorite jednu digitalnu mačkicu koja je jedinstvena. Znači, i za to se koristio blockchain
I to je bilo toliko popularno da je Ethereum maltene bio van funkcije neko vrijeme. Pa smo imali ovaj DAO hack, što znači 2016. Je Ethereum imao hack, znači ukrali su deo novca što je ušao u Ethereum i oni zatim odlučili, jel, Ethereum Foundation ili ne znam ja tačno ko, da li Vitalik lično ili ko već, da će da rade rollback, što je onako malo specifično, znači da se povrate sve te transakcije do jednog određenog trenutka i posle od tog trenutka da se odradi hard fork, što se deli blockchain i onda nastaju dva blockchaina i taj što je bio hakovan, taj se zove Ethereum Classic i ovaj Ethereum što je još uvek pod Vitalik Buterinom, on tu nastavlja, znači bez haka, kao da nikad nije ništa bilo. I to su sve stari koji onako kad prvi put čuješ i malo razmisliš o njima, to nije suština blockchaina i decentralizacije itd. zašto uopšte stoji taj Bitcoin. Apsolutno, i Bitcoin ima problema, i Bitcoin nije bio hakovan, ali su ukrali Bitcoin i tako dalje. Ali generalno Bitcoin je bolji jer niko ne upravlja s njim, nego ima svoj život. Znači, ako Bitcoin neko hakova, ako to pročitate negde u vestima, to je obično neka menjačnica koji je, jel, kao centralizovana instanca izgubio neki Bitcoin, odnosno uzeli, ukrali itd. Taj private key neko našao ili imao u pristupu i onda uzeo te Bitcoin i stavio naravno neki svoj novčanik gde više nije bio u pristupu te kompanije. Dobro, to su prilike te mane broj 1, imamo i mane broj 2. Znači, od kad sam ja pratim ovu scenu Bitcoin, Ethereum i sve kriptovalute, to je od 2017. Ethereum često ima odlaganje koje kakvih pečova, stalno se nešto menja, nikad nije nešto čini mi se stabilno, onako da možda imaš poverenje u tu celu priču. Znači, tad je bio 2017. dok je meni to još bilo više simpatična priča, ok, Ethereum i smart contracts, bilo da priča da će u jednom trenutku doći ta faza kad bude difficulty bump se to zvalo, znači kad u jednom trenutku neće više moći da se majnuje i u tom trenutku će se promeniti status na proof of stake, što se naravno nije desilo do sad, nego sad to još uvek odlažu i to će valjda sad 2021. da se desi, da se promeni način na koji se majnuje svaki blok u tom blockchainu, neće više biti proof of work, nego bit će proof of stake. I to se već priča, znači, ajde kažemo 2017, tako ne i pre. Dobro, i sad ovo je pitanje, a to smo već i Walter i ja pričali, ko Ethereum nema limitiran broj coina, efera. Šta mislite koliko bi onda, znači 10 podeljeno sa beskonačno, koliko to bude? Verovatno nula. Tako da vrednost oko tog ifera je po mene pitanje koliko uopšte moguće da je vredi jednog dana, pošto kraja nema tog ifera. I šta isto uvek čujem, to je ne bi da platim, pošto je Bitcoin mnogo skup, ne bi da dam pare od to, jer nema neki jeftiniji blockchain ili neki jeftiniji coin da kupim, kako bi ja kupio sa neki coin koji vredi samo dolar, daću 100 dolara, imaću 100 coina. Što vam opet može da zvuči atraktivno, ali nema mnogo smisla. Samo zato što je sad jeftin, ne mora da znači da će u budućih 5 godina da košta 1000 dolara. Znači, to je onako malo čudno razmišljanje po meni. Dobro, to su čini mi se ove najvažnije stavke sa ovog slajda. Možda nastavljamo. Dobro, pa sam dodao ovaj slajd smart money. Znači, vidimo da kompanije, razne kompanije trenutno ulažu
u Bitcoin i isključivo u Bitcoin. Znači MicroStrategy, Tesla, oni su sad skorije jel, investirali mnogo pare u Bitcoin i niko njih nije investirao u Ripple, u Tron itd. šta sve tu već postoji, Augur, Ether itd. nego svi su isključivo investirali u Bitcoin i to baš zbog razloga koji smo do sad čini mi se dosta jasno naveli da tu verovatno nema mnogo smisla investirati mnogo pare u to. Ali naravno, mislim, spekulacije rade svoj posao i tu ima tržište za to i tu može se zaradi pare, ali čini mi se da to nije stabilna ili validna dugotrajna strategija ako hoćete negde da ostavite pare koje neće inflacija pojesti. Ovaj slajd po meni, samo da dodam, povlači još jedno novo pitanje. Kako će reagovati, ne znam, država, kako će reagovati bankarski sistem, finansijski sistem na ova ulaganja od ovih velikih kompanija? Kako će na neki način, pošto sve banke i svi veliki sistemi vole da rade sa tuđim novcem, jednostavno oni će izgubiti mogućnost da upravljaju. Evo u ovom slučaju sa nekih maltene skoro 3 milijarde, nije 3 milijarde, ali eto, nekih 2 milijarde i 750 miliona dolara, što uopšte nije beznačajna suma. Mm. To je veoma veliko pitanje, to je šok finansijski, mislim, u ovom trenutku. Pa da, ali to će, mislim, odlično pitanje, ali to će tek budućnost može da nam reši šta će i kako će se to razvijati dalje, ali znamo da je Lagarde rekla da je Bitcoin funny money. Tako, koliko će u budući za nju i dalje biti funny, ne znam, pošto je posle toga ona rekla da je Bitcoin funny money, cena skočila. Tako da ne verujem da tu politika ima nešto mnogo da kaže, nego tržište će odluči za sebe i šta misli da je za sebe najbolje, a političari i tome slično će se prilagode pošto narod pravi zakon, a ne političari. Da ne pričamo nešto drugo. Ok, da. Nastavimo dalje. Zaključak, znači dolazimo kraju, znači da nađemo neki optimistički malo kraj za Ethereum i altcoine. Ukoliko Ethereum uspe da ovu verziju 2.0 uspešno završi, to bude nekoliko godina stabilno u funkciji i da taj ekosistem stvarno nađe neku dodatnu vrednost osim slanja para, što Bitcoin već radi, što je već DeFi sam po sebi, onda možda Ethereum i altcoin neki ima budućnost. Ali 99,9% za 10 godina verovatno više neće biti. Ono što definitivno sledi, to je neko masovno izumiranje, crypto mass extinction event, znači definitivno će se smanjiti broj kriptovaluta. Znači mora da bude taj filter, mora da bude to neko čistilište gde će ostati možda jedna, eventualno dve kriptovalute, ne verujem da će ih biti više. I generalno čini mi se, može se kaže, simplicity over complexity, znači ako stvari mogu da funkcionišu na neki, kažemo, lak prihvatljiv način, onda to obično ima više smisla i duže trajanje nego nešto kompleksno. Znači, osim ako ga ta neka stavka čini superiornom prema drugim coinima. Trenutno mi se čini da je to sve riskantna spekulacija, dok Bitcoin po meni to nije, ali opet generalno kogod da radi na nekom altcoinu želimo sve sreće i uspeha, ako ima smisla da to nekome u budućnosti olakšava život i doda neku vrednost u tom smislu, onda je to naravno dobra stvar. Ja bih na kraju samo ovog zaključka dodao to da nas sve ovo što smo pričali vodi ka tome
da će sam internet opet morati da se promeni, da evoluira. Znači jednostavno da će dosta toga postati decentralizovano, znači da će je i novac i aplikacije stvarno preći kompletno u digitalnu sferu i čeka nas nešto novo i iznenađujuće, što mislim da i mi sami ne možemo da zamislimo i da pretpostavimo do kraja. Da, i sa time smo došli kraju. Hvala što ste bili sa nama i ovaj put, nadam se da ste imali neke koriste od svega ovoga, ostavite neki komentar, neki like i dođite nam opet. Nama će značiti puno, daće nam podstreka da pravimo nove klipove i da istražimo još više i da vas informišemo još više. Pozdrav! Pozdrav!